Ja sam Koja je Aleksandra? Aleksandra. Pa mislim, ja sam evo ovako, prezivu. Darko. Misliš na Subotić? Pošto, samo sekund. Pošto vidim ja da se ovde već kreće patetika i ta neka... Ne, ne kreće se. Tužna priča žrtve naroda. Ne. Ja sam ovde... Kako se zove Paja Gislavić? Kako se zove pozeći hirur? Evo, ne može da se smiri s tim što nije prva. O, da, da, mnogi, mnogi. Da će do jutra da stupi o tome. Jer ja od nebitnih pravim bitne. Morate da shvatite. Mlada zvezda je ovdje. Pa što nisi nijednom krunu ponela? Mlada zvezda je ovdje. Priča! Priča sa pobednicom. 20% od honorara, ali mi vas žao. Verovatno su mnogo mali da bih se saželjevala na sitnice. Toliko bitna od tri društvene mreže, nisi ni na jednoj prva. Stani, Mićo! Samo bez guranja, nema potrebe. Pa ja ne! Alo, matorci, ja ćao! Ja ne mogu! Wow, kako dva para! Ja! Kakve si reakcije izazvala, Jelena? Zvonu ide da odgovoriš i ti. A samo nemojte da ide dalje, jel vidiš da je... Ona je za 7 dana... Ali, brate, vjerujem mi... Doviđenje. Ona je za 7 dana otišla. Od vas, poštenih mi kurve na red, ne možemo da dođemo. Razumeš? Pa zato nisi dobio ništa. Priznaš da si kurva. Nisam kurva, nego se tako kaže. Narod je prepoznao primitivizam, kurvaruk, nasilje, agresivnost. Šomagon! Pljuni, pa pljuni. Pa to sam odmah rekao prije nego što uradio. Voli ona to, pusti ološa. Pa eto, zašto nisi pobedio? Ova kuka i poče što nije pobedio, a ti poče što nisi dobio prvo. Ja sam totalno smirana. Ti bi volao da dobiješ akciju od mene, ali nećeš dobiti nikad. Pa ti kukaš, ti bi čutala da te ne boli što nisi dobila nagradu. Pa dobro, to je tvoje mišljenje, da poštim bez prava na isto. Pa šta ti si pošlo? Rekla sam ti, ako hoćeš... I džabi o nečemu drugom. Ako hoćeš reklamu u realitiju preko mene, daj mi 20% od honorara i možemo pričati na tu temu. Ali koju pljuješ izgleda svetski. Devojke kao što su one imaju šok. I retko sam bio na hollywoodskom setu da neko nije imao estetsku korekciju. Retardu jedan. Ja sam ovde. Marko Miković... Služe, budući nastavila da me vređaš ovako, veruj mi, sluši da ti kažem jedno sve. Mene nemoj da diraš, da te ne bi urnisala ovde svaki dan, razumeš? Svaki dan, po ceo Božji dan. Znači, bolje nemoj da me diraš, da te ne bi sad upropastila. Sad ću tebe da govori. Jel ti jasno? Sad ću tebe da govori. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Nemoj da me diraš! Aj pomeri! Nemoj da me diraš! Aj pomeri se, sve ne bi kičmo izlomila ovde. Slučano, ti jasno? Ti mamu! Nemoj da se biš moj. Boga te volim, ne gubi pare. Ajde, ajde. Sad će nju da poli. Ajde, dođi da ti polom ja. Dođi, kurvo. Dođi da ti ja... Sad ću da uzmem vodu da je polijem. Nemoj da me smiraš. Neću da je udarim, samo da je polijem, ono ja sam... Dođi, dođi. Pipni da sam okrem. Dođi, dođi da ti ja... Pa ćeš da vidiš kako ćeš da prođeš. Oće si ti i svako ko mi bude spomenuo porodicu ko ti. Kako da kažem? E, ti jasno. Vidiš blesnicu? Nemoj da si... Pa da znaš sve... Govno, jedno... Dobro, šta ja sad radim? Okani se nje... Šta ja sad da radim? Stoko raspala...
ostalo u grobu, mrtvo, govno, ono... Da li mogu da odim u kontakt? Što ti je mamu rodila, ona tebe... Seme! Seme ti se zatrlo. Šta hoće ovo, Jelena? Evo me. Joj, hvala. Joj, ne samo ne car. I car. Carica, kraljica. Hvala vam. Šalim se ja malo, ne nego s onim... A vidite vi sve. Ja ovo gledam, znači, stvarno, mislim, devojke su sve lepe, sve mlade. Pa šta im zameraš, brate, mile, imaju pravo na život, imaju pravo da se bore. Mislim, ova Jelena je katastrofa. Ja to mogu da te tužim. Razlačio te koji... Pa ja mogu da te tužim za to. Tuži me. Pa mogu da te tužim, ja ušta li nikad bolje nego nisam. Tuži mamu što te rodila ružno. Da, što je rodila ružno. Tuži mamu što te rodila ružno. Da, rodila me mama ružno, ti radio operacije, lica, ja nisam. Nisam te video kilometar od pozorišta, nijednog. Kad ti gleda ovdje njegov pozorište? Mrtvu babu usta, koja ti je mamu ono govno rodila. Nekrofilu. Koja onu čast ima jel... U štali sa čupom, izvadi sise u tri posle podne. Koju čast? Koliko je danas? Tri puta se skinula gola? Dva ili tri puta. Čerpiš, mnogi bi rekli, klasika. Ok, desi se skandal, nadam se da će prestati. Ne treba ništa, ti da mi objasniš. Hoćeš ja da ti objasnim? Ne, ja sam te pitala, nisi mi odgovorio kad sam te pitala. Ti si me pitala šta meni nije jasno. Da ti ja objasnim sad neke stvari. Ne, pitala mi se zašto misliš da ja ne volim sebe. Ne, da ti ja objasnim sad neke stvari. Nema potrebe. Sačekaj, bre! Neću da sačekam, idem na broj... Sačekaj, degeneriku retardiranu. Jel to, to je! Sačekaj! Jel ti na žensku, ajde udari! Ajde! Sačekaj, sačekaj retardu! Sačekaj retardu! Sačekaj smrdivu! Sačekaj ti babu usta mrtvu! Šta si rekao? Si čula? Šta si rekao? Majo, ti imaš dečka? Ne, hvala Bogu. A, hvala Bogu. Ali evo zna, Aleksis, gdje dinam nekoga? Nismo sve zistali, to je što svično. Mama je plakala. Ako se nastavim sa ovim poljubcima, ja mogu samo da zamislim kako bi poljubcima... Glava, mislim, rasteš ovako da napredu. Ne znam. Svaka ostala ti etiketa na... Ej, Ivane! Jezik, Marinković! Kriće, ne nemoj moći! Kriće, ne nemoj moći! Kriće, ne nemoj moći! 50 godina imaš! Pičko jedna! Pičko jedna, mama! E, hodne za pičkasto! Jesi, mamuše! Imaš 50 godina! Uroše, bre! Svako klica! Svaki dan će da ti... Ajde, svaki dan! Ajde, svaki dan! Ajde, svaki dan! Došli smo pare. Ajde, svaki dan! Pa znam da je klinut, pa neću da ga bijem, jebe. Pa neću da ga bijem.
Da bi je malo salata. Okej. Čekaj, bre, ej. Ništa, bre, opušteno. Prati pažnju. Pa mi nismo navikli na to, znaš. Nisi se uplašila. Dobro, pa neko. Uroše, Mićo, nemo mir. Mićo, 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 Uroše, nemo. Uroše, Uroše, nemo. Jebem li ti mamu, pičku i tebi, debelo, pičko. Jebem li ti mamu, mrču usvaja. Mrš mamu, ti jebem u pičku mrtvu ja. Jesam rekao da ne dovodite budalu. E šta je napravio? Jelena, haos napraviš odmah. Pičko smrdljiva. Ajde, Jurani, ajde. Pitanje sam razvučio. Pičko sam kaže. Kako si vratio? Ja sam kugla. Sičko, sičko, vrati. Sad mi ti sam da kao ovaj te prije ne obinu. Koje me bro? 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 Uroše. Koje me bro? Uroše. Meni rekli kao i Bugarin te pljuje, ja kažem Bugarin nije, rekli mi odmah ovi moji nije. To nije verno. A ova pičkica mala rekla da zarađujem na TikToku, pa nisam ja Ana spasio. Uspokoj se, brate, uspokoj se. Ti si golem čovek, zašto se zarađiš tako, brate? Ti si golem čovek, on je deteve, brate. To jajare zarađuje na TikToku. A tata zarađuje na 10 različitih hlača. Ajde sad da se smirite malo. Mala. Ajde malo kadre. Da ću došla po Lugovićka, vi tako. Možete vidjeti kako ste mi sliku stavili. Poštovanje, kako si? Tebe ću da prcam drugačije. Karo. Ana, pusti. Ana. Kurčin, te to vidim ovako. Češ da dobro. Prodano duše. Jebem te usta i tebe. Jelena, nema sliku. Jelena, nema sliku. Okej, okay, pa ste smirili malo. Pa ne, samo sam vrata, ništa drugo, nisam ja za ajde to da se bilo. Nisi tamo i ti. Šta, ide na mene, brate, kroz tebe. Neka, nemoj se. Šta smeješ? Ljudi. Izvijem. Smeješ, pa brate, ide na mene kroz njega, nemojte da. Na šta je njega? Nemoj, ja tvoj drug i Damir moj. Dobar, dobar. Ej, ko će napraviti? Nema to veze. Kako si mislim? Ne, nego sam, ja sam dao obećanje. Jest, gadno me prozivio. Ja kažem, stavit ću mu malo salatu da jedan. A on se zove kako Lil Box. Sad se zove Lil Salata. Samo da mu promenim nadimak i svaki dan će dobijati po dve salate. I dok ne zagrebe, ono, greb zagreb na kapi. Dobre, reku da sam ja klošar koji nema leba da jede. I da ja zarađujem na tih, pazi, za 3 meseca sam se pojavio na TikToku. $50,000 sam uzio, ali lagano. I sad ih to boli? Pa što te boli, pičko? Pa ja sam money maker, jebem te usta. Pola miliona ovdje. Taka, taka, taka. Messi, 1600 euro. Pa psuj ti, pa salata na glavu svaki dan. Bazen salata, pa na kapiju. Ajde, pička ti, mater, smiju. Makedonče, kako si brate? Nema se zakiraš da ne vas zaboraš da šta radi. Ali sad sam čuo da je zaslužio što brate. Ne vas da okej, ali... Ja sam loš, nije, ali nije tvoj nivo, brate. Ne. Mora malo, show must go on. Ja, tako. Šta će brate? Tu smo se zajedno, pričaš, pričaš, to je da se zazvamo skoro. Molim te, Kenja ko šta hoće. I tebe ću ga udavim. Kenja ko šta hoće, pusti. Šutne nogu, Grbović, Grbović je, Grbović je smega. Ne, Grbović, Grbović, ne, ne. Ne, mene, ja sa majkom gledao, ovoliki sam bio. A majka radi. Majka je igrala u radničkom košarku, žensku. 43 nogu mi imamo vam ima. U radničkom to čita. Da. Ne, što ima slika. Ali nije da. Bolje je! Bolje je! Neću, ne bih
Zadrugari, zadrugari, laku noć, hvala vam. Vidimo se sutra, Jelena. Vidimo se sutra. Ej, jel nema piti salatu na glavu? Šta drugo, ne da ga bijem, ne da ga...